Bez alata nema zanata, kaže 43-godišnji Nenad Deh iz Stare Pazove, časovničar, zlatar i graver, koji je ovim zanatima počeo da se bavi još u školskim danima. Nastavljajući tradiciju dugu skoro 7 decenija, koju je započeo deda Đorđe, a nastavio otac Aleksandar, veruje da njegov posao ima budućnost. Mi se bavimo časovničarstvom, znači popravka i prodaja satova, zlatarstvom, opet prodaja i popravka zlatnog srebrnog nakita i bižuterije. Gravurom, znači od ručne do laserskih najsavremenijih mašina. Sada imamo bukvalno skoro sve najmodernije mašine koje se mogu na tržištu naći. Nenadov otac, koji mu svakodnevno pomaže da ovaj zanat opstane u ovom kraju, ističe da i pored velike ljubavi i truda, ulaganja nisu mala, a posla ima sve manje. Mošterije danas nemaju neke velike zahteve. Ranije je to bilo, jer su ljudi nekako više znali što se tiče mehanike sata, zidnog sata i tako dalje. Danas ljudi to ne znaju, danas je sat telefon, možda za jedno 10-15 godina bit će potrebe za časovničarem koji radi mehaniku. Ovaj zanatlija jedan je od preduzetnika kojem je opština Stara Pazova pre nekoliko meseci pomogla u kupovini radne mašine. Imamo konkurse gde nepovratna sredstva dodeljujemo svake godine po otprilike stotinak, kažem, mali zanatski radnji dobiju po 50.000 nepovratnih sredstava da bi unapredili svoj posao. Treba istaći da je Nenadov deda Đorđe prvi sreski sajđija u ovom kraju, a njegov unuk danas je među retkima u Sremu koji ne odustaje od ovog posla i veruje da će stopama svog oca, dede i pradede krenuti i njegov sin.